Dobar dan, dobro večer svima. Trenutno smo u Vukovom parku u Beogradu gdje ćemo pričati sa Nikolom Ristićem i prvo je pitanje, Nikola, zašto si se vezao lisicama za šine? To je prva greška, nisam se vezao lisicama, vezao sam se vezicama. Vezicama? Jeste, plastičnim vezicama koje nisu nešto mnogo mogle da pomognu u tome. Ali sam se vezao iz krajnje taktičkog razloga. Kada su sa iz Vandermelija sišli na prokop, nas je tu bilo recimo 70-80 preostalo na blokadi, a njih je došlo između 200 i 300 onako odokativno, pritom u punoj borbenoj opremi. Ja sam primetio određene ljude s naše strane da su sa šina počeli da skupljaju kamenice u džepove i slično, naravno za samo odbranu. I shvatio sam da ako se desi da jedna ta kamenica poleti ka njima, da će nam izlomiti rebra. I onda sam pogledao Ivana i rekao mu, brate, vezice, vezuj se. I on je rekao, misliš, ja rekao, mislim. I onda kad smo se vezali, kad smo se pogledali, shvatili smo da je bio dobar potez jer je to onda ostale ljude smirilo i onda nije došlo do incidenta. Dobro, idemo sad malo na Kosovo, pošto me to često ljudi pitaju. Bravo. Zašto misliš da su ljudi koji su učestvovali u onoj Banjskoj 24. septembra prošle godine teroristi? Ne, ja nisam rekao da su ti ljudi teroristi, ja sam rekao da smo proglasili dan žalosti na osnovu nečega što se može okarakterisati kao teroristički akt. Mislim da uopšte ljudi ne treba da nasjedaju na ta glupa pomeranja fokusa. Znači, momci koji su tada izginuli su vjerojatno izginuli sa nekim drugačijim namerama nego što je imao čovjek koji ih je predvodio, a svi znamo ko je čovjek koji ih je predvodio i znamo da je kriminalac, da je jako blizak vrhu ove naše vlasti, taj čovjek je zloupotrebio te mlade živote. A ono što se tamo desilo se može okarakterisati kao teroristički akt u skladu sa međunarodnim pravom. Ja moram da ti postavim jedno pitanje. Ako uzmemo da je to međunarodno pravo jalovo i da vidimo da ono ne radi u Gazi, da li onda možemo da kažemo da, ajde ako izmenimo i čoveka koji je to predvodio, da tih koliko je bilo, 50-100 momaka, da sigurno polovina njih, ako ne i 90% digli su se jer ne mogu da žive pod tim terorom Kurtija i ajde da kažemo možda ponekad i tišine evropske zajednice. Ne znam, to moraš njih vidjeti. Nadam se da ću ih pitati i da ih neće otvarati. Oko ovog pitanja se ne slažem, ja mislim da nije teroristički akt, ali idemo dalje. Kada bi dobio vlast na jedan dan, koje bi tri stvari prvo uradio? Šta, tri stvari? Tri stvari. Okej, okay, ali koje nivo vlasti? Koji bih htio? Pa ja bih volio grad. Znači, ajde, dobijaš koji grad? Beograd. Eto, prve tri stvari koje bi radio Beograd. Prve tri stvari. Beograd bi postao zeleni grad. Dobro. Druga stvar, gradski prevoz. I treća stvar, komunalna bezbednost i higijena. U smislu, ne bi baš moglo tek tako da se baci smeće. Hvala puno. Uglavnom su ljudi govorili da bi zatvarali ove ili one. Šta je vrlina ovih ekoloških protesta, a šta su mane? Vrlina je to što, znači broj jedan vrlina ekoloških protesta koji se trenutno dešavaju, odnosno tih antilitijumskih protesta, jeste to što se narod ujedinio oko jedne tačke i uopšte ne pravi razliku među sobom. Ono što je izazov baš u skladu sa time jeste što određene grupe koje nisu baš fair pokušavaju da zloupotrebe to. Pa tako imamo grupu od 10 ljudi koji sa nekakvim pola srpska, pola ruska zastava idu od mesta do mesta i staju ispred svake kamere i pokušavaju da u etar ode slika da su to nekakvi proruski skupovi. Nisu, to su skupovi protiv kopanja litijuma i to je ono što je bitno da uvek odvajamo. Druga stvar koja je loša jeste ta stvar što naš narod još uvijek nema dovoljno poverenja u aktere koji se tu nalaze, uključujući i mene i moje saborce i neke druge ljudi iz nekih drugih organizacija i pokreta, što je negde normalno, zato što ljudi veruju svačemu. Mislim, mi smo bazično digitalno i medijski nepismen narod, pa samim tim možemo da vidimo čoveka koji na YouTube ostavlja komentare o, ne znam, tebi, meni, ovom ili onom. I onda možemo posle toga da imamo 10 ljudi koji su pročitali taj komentar i bez ikakvog argumenta i dokaza nekoga nazivaju ovim i onim, diskredituju ga, diskvalifikuju ga. Tako da, rekao bih da to što naš narod generalno ima problem sa edukacijom i generalno ima problem sa time da su nam ubijeni i formalni i neformalni sistemi obrazovanja, a informalno obrazovanje, mislim da ono nikada nismo ni pomenuli ovde, osim ako treba tata da te nauči kako se menja guma, mislim da je to vrhunac informalnog obrazovanja u Srbiji.
to je ogroman problem. To je ogroman problem i samim tim je veliki problem i ovih antivikendskih protesta. Sve ostalo mislim da je okej okay i da ide u dobro smjer. Hvala. Zašto učestvuješ u svemu ovome? Pa zato što mi je to jedina alternativa da se ne spakujem i ne odemo. Da, ali vrlo si svesna, evo na primjer u ovom parku možda sigurno se 10% ljudi zanima za litijumski problem. Upa, ili za bilo koji... Mislim da je više. Mislim svakako da je više. Jer, recimo, evo, nedavno izašlo istraživanje u kojem kaže da je 72% mladih koji se nalaze u Srbiji glasalo na decembarskim izborima. 72%? 72%. Znaš, to je ogromno. A nama se često, znaš da je problem veliki, recimo, ti narativi u koji upada. Kada čuješ i sa Pinka, i sa RTS-a, i sa N1, jer smo joj da spomenu kuću. Da, šalim se. To je malo za te. Ne, ako čujemo na tri različite strane, da se ponavlja, mladi su nezainteresovani za politiku i penzioneri glasaju za vladajuću stranku. Što isto je nekad laž. Svi misle nekako da je to tačno. A to uopšte ne mora da znači da je tačno, dok mi nemamo, da kažemo, empirijske dokaze, zato je dok nemamo neko istraživanje. A to konkretno za mlade, sada imamo to istraživanje. I nije samo to problem. Problem je u tome što mladi uglavnom kažu da odlaze iz Srbije, pre svega zbog dostojanstva. To znači da su ti mladi ljudi vrlo svesni šta se ovde dešava. Poniženi. Poniženi su. Jednostavno, ovde u našem društvu je situacija takva da te s oproštenjem niko ne jebe ni 2% za stvari za koje vrediš i koliko vrediš. Znači, mi imamo taj problem da ono što valja mora da ode, ono što ne valja ispliva na vrh. I sa druge strane, znaš kao, onda se pojave ljudi koji hoće čistog srca nešto da urade, kao što je naša ekipa i druge ekipe s kojima radimo, i onda se pojavi gomila ono Nebitnjakovića da sipaju govna po nama. I onda misle kao, znaš kao, druže, ja 28 godina jedem govna u ovoj zemlji. Znaš, ono, ja od kad sam i ono krenuo u osnovnu školu sam svestan da nešto ne valja, od kad nas je učiteljica napravila segregaciju među učenicima. Znaš kao, od trenutka sam svestan da nešto nije u redu s ovim društvom. Sad traje neka budala da me poliva govnima i da mi objašnjava da su moje uverenja ovakve ili onakve i da ne vidim kako ovo društvo i kude treba da ide. A realno, jedino zašto sve ovo radimo je da nam svima bude bolje. Tvoj savjet mladima, koliko ti imaš godine, izvini? 28. 28. Da, ajde kažemo za ove super mlade, od 15. do 25. godine. Jebite i majke. Dobro, vidim zašto neću moći da monetizujem YouTube. Izvini. Šta je tebi Srbija? Hoćeš da proveriš. Nema veze, šta je tebi Srbija? Meni je Srbija država u kojoj sam se rodio, šta bi mi bilo nešto. A ovako, jel je mrziš, jel je voliš? Ne mogu da mrzim, vidi, mislim, prva stvar, to je ono što uporno pokušavaju neki zluradi ljudi, oni koji sebe proglašavaju za najveće ljubitelje svoje zemlje, to su oni ljudi koji bi pobili pola svog stanovništva zato što su drugačijeg političkog uverenja od njih, pa bi od ovih pola što ostane, polovinu, odnosno četvrtinu, zatvorili, jer su drugačijeg političkog uverenja od njih. A četvrtina da radi za njih? A ovi ostali da rade za njih i niko nije dobar i svi su ovakvi, svi su onakvi i svi mrze Srbiju samo oni vole. Mislim, ja ne mogu da shvatim čoveka koji bi digao ruku na svog sugrađanina ili digao ruku na bilo koga u ime bilo čega, da je ljubitelj bilo čega. Ja sam učen da ne mrzim i ne mrzim. I mislim da je bitno da se tu razumemo da, počevši od toga da ne mrzim svog prvog komšiju, ne mrzim ni svog drugog komšiju, a ne mrzim tako ni bilo kog Srbina, ali ne mrzim ni Bošnjake, ne mrzim ni Hrvate, ne mrzim ni Rumune, ni bilo koga na ovom svijetu, pre svega ne mrzim Rome, to moram da kažem, Rome su naša... Ni ljude iz Požege. Ni ljude iz Požege ne mrzim, znaš kao, mislim da je ta priča, to kao mrziš svoju zemlju, on, ja svoju zemlju mogu jedino da volim i da je poštujem i da... Mislim, ja da ne volim svoju zemlju, ja ne bi bio ovde, druži, ne bi jeo govna, brate, da me tamo zatvaraju po padinjaku, me saj diže sa šine i ostalo sranja, ako nisam rodoljub i ne želim da ovde bude bolje. Kao sve što radim, radim zato što ne volim kao državu ono što je ona na papiru, volim moj narod, volim moj društvo, volim moje ljude, želim da nama bude bolje. Kad si pomenuo padinjak, dok si ti bio, koliko beš dana, izvinite, ja ne pogledam, 3-4? 2-3. Eto, 2-3. Mene su obasipali porukama razno raznih, ja to zovem dementori, jer si save energiju. Da. O, pozdrav. O tvojoj porodici, o tvojim delanjima i svim ostalim. To mene ne zanima. Mene zanima kako je bilo u zatvorskoj ćeliji. Ukratko, ako možeš, i tim ćemo da završimo. Da oceniš svoje iskustvo u zatvoru, jeste bili zajedno, jesu vas razdvajali, jesu li vas tukli i tako ukratko i s tim ćemo završiti. A
ako ti treba da imaš brate hook, ja ću sada da ti kažem da su me su bile od batera. Pa stavi to kao hook, a onda ću da ti ispričam šta je stvarno to. Ove što se tiče Dementora, znaš kao on ima onaj, kako ide onaj spell protiv njih? Expecto Patronum. Expecto Patronum, razumeš što smo odradili i to je to. A, u kontekstu toga jako je zanimljivo, ali već 9 mjeseci smo po naslovnicama tabloida, rešetaju nas i jedni i drugi botovi i sve ostalo. Ja još uvijek nisam došao do toga, a svuda po Srbiji idem prvo često zbog aktivizma i svega, još uvijek se nije desilo me neki popreko pogleda. Gde su ti likovi iz komentara sa ovog YouTube klipa koji treba pogledati. Što se tiče tretmana u zatvoru, bilo je okej. Nema šta. Najgori je smrad. Smrad je užasan. Smrad je ono, mislim da je tu od 83. Da se nije menjao taj smrad, da ima jedan kontinuum. Ali što se svega ostalog tiče, okej. Mislim, stražari su bili u redu prema nama. Uprava je bila u redu prema nama. Čak su ono, jer je jedina slobodna ćelija, a tražili su da budemo zajedno na strojicu, da nas neko slučajno ne bi dirao jer smo to politički osuđenici. Vi ste tražili? Ne, nismo mi tražili. Oni. Oni su interno rekli, njih trojicu ne mešajte ni sa kim, da im slučajno ne pošalju nekoga, da ih neko ne isprovocira, ih neko ono, ne upode u kraju, na kraju kraja. Da. Ipak je zatvor najnečuvanija institucija. Zapravo. Pravo da ti kažem, ja sam se unutra osjetio bezbednije nego što se osjećam na vozu. Stvarno? Evo, iskreno. I ljudi koji su bili oko nas u drugim ćelijama, sjajni montri, ono, to su sve prekršajice, razumeš, uhapšen zbog saobraćajnog prekršaja, bio pijan, pa se posvađao sa policajcem, pa su ga, znaš kao, kriv je, šta da radiš, kriv je, ali to nisu ljudi koji su kriminalci, ono, to su ljudi, ono, s prekršaja, isto kao što su i nas pokušali da nameste, ali nisu isto. Tako da je bilo okej, bilo okej. Da li ćeš nastaviti sa svojom borbom? Sam nastavio, nema šta. Mislim, nastavit ću i ono... Ne vidim kada će to tačno da se završi, vidim da ću možda da se penzionišem u prvom redu, da me nema ono da ja idem da udaram glavom kroz koju godinu, ono u momentu kada odlučim da se recimo stabilizujem, formiram porodicu i slično. Jer jednostavno te stvari ne mogu da idu zajedno. Ali što se tiče samog aktivizma i generalno utjecaja na druge da uđu u građansko delovanje, da pomognu na neki drugi način, mislim da ću to raditi doživotno. Hvala puno. Hvala.